A lepi veži, vola vodi. Ono je ljuto ko vata. Evo je nemoj veža, ovo je dao zadnji osmi da nije uradio. Ovo je bilo zadnji odvuć, negdje nas. Pusti ga u poru, ne bi se mešini. Isto bi to ljuđo bilo. Ne bi se ovako pobog sigurno. Pa i odgovarali jednom i drugom, ne digo. Goni, goni, nemoj veza. Bahar sveza, jedno bahar sveza. Evo je jedina ruca. On će ga udavit tu. Davit ćete ga jebu u vas. Dobro borbu, ljudi, ovo je deset. Čekaj, nemoj. Nemoj Đuđe. Dobro, Ronaldo. Nemoj se boli ga. Nije samo onako zakačio kožu, nije to sad unutra da je probijeno da je ovo džema. Ja da je probijeno, ono bi krvarilo. Ma ja, jes ga raskinuo kožu, ali nije sad da jede unutra. A? Pa to nemoj, ja sam vidio Đuđe, ja sam prišao odmah i vidio, ja kajem fasti, provali ga. Nije, eto, dobro je, staje na nogu normalno. Samo što se pripao još više, iba. Des go, malo ti kuka. Pa ja, ali pripao se još više. Teretom da ga ne prevrni, on se najmal na, baš na nogu. Diži. O, Jesse, šta ima? Ali je mogaći, ljudi. Viš, no, nemoj tako. Odi polako, ako mreš gore polako kući, iba. Polako, nek odmori, iba. Nek odmori, iba. Jebi ga, Noele, poboli se, dobro, ne, što niko nije vidio. Ne, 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 moguće da se ovako pobodu jedan i drugi. Ljudi, bit će voluva, jebote. Ja vam viću, ako se još jednom odmah ili ulete, nemojte više nemoj se vodu. Svi su govorili, nemoj bos, nemoj bos. I ja mu govorio, nemoj da bos. Ja znam šta je moj, ajmo smo poboli ovdje, uništili ja i on vola. Moj se više nikad nije uhvatio njegov jedna borba. Ne, ko bi rekao da će ovaj na to uzeti? A zato, poginuli, evo i oni. Ne daj mu vode. I ovo da se nije desilo, još bi gađalo. Još bi gađalo. Pa onda je u njega zakačio se stručno, a u njega na ruku. Pola sata, pola tu sam. Samo što se odmah uđao, ako ovdje se udari. Voli ga, možda unutra krvo, ne znate. I to sam napravio. Ma i umorio se u ovom. Mare krva, umuje ga.